Kao što smo i najavili, naš gost je direktor Niškog doma zdravlja, dr. Milorad Jerkan. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste me pozvali. Tako smo i započeli jutarnji program. Broj zaraženih u Srbiji zvanično opet prelazi 100. Prethodne nedelje ministar zdravlja Zlatibor Lončar stavio je Niš u jedan od epicentara epidemije. Činjenica je da su se ljudi mnogo opustili. Kakva je situacija u Niškom domu zdravlja? Pa u Niškom domu zdravlja je situacija što se tiče same organizacije COVID ambulanta je izuzetno stabilna. Međutim, u posljednje vreme lepo ste primetili da je broj pacijenata u COVID ambulanti povećan. Ono što nas najviše brine, to je što je prvi pregled pacijenta, prvi put koji se javljaju, povećan. Ranije smo subotom, da uzmemo parametre, i nedeljom imali između 20 i 30 prvih pregleda, a ukupno smo imali 100 do 150 sa kontrolnim pregledima. A sada, jučerašnji dan, smo imali skoro 200 ukupno pacijenta, od toga 61 sa prvim pregledom, što je stvarno veliki broj. I pozitivni na koronavirus imali smo juče posle dužeg vremena 4. Tako da, stvarno jedna situacija. Ovaj drugi talas, mi ga ne shvatamo ozbiljno, nažalost. Pogledajte, u svim najrazvijenijim evropskim zemljama izuzetno visok porast. U Velikoj Britaniji je preko 18.000, u Francuskoj je 15.000, u Nemačkoj je 19.000 za 24 sata otkrivenih COVID. Ne možemo mi da se sigurno sa Nemačkom koja ima 80 miliona, ali koja je 10 puta veća od nas, pa da uzmemo da mi imamo 8 miliona, kod njih je znači 1200. Mi smo do skora bili najsigurniji grad. Mi u suštini i sada jesmo dosta siguran grad kad se uzmu podaci u globalu na nivou cele Srbije. Međutim, ako težimo, a težimo sigurno, da kao i privreda koja će sigurno biti prva u Evropi, kako naš predsjednik kaže, težimo da i zdravstveni sistem koji je izuzetno dobro podneo sve ove napade korone i pokazao da jedna mala zemlja, ovo nije neki EPP, odmah da vam kažem, jer sam 8 godina direktor, znam koji su sve bili problemi. Država je maltene otvorila sve za zdravstvene ustanove, da se omogući najsavremeniji uređaj, da se sve što je moguće omogući. Niš, sa ponosom mogu da kažem, posebno moja ustanova, odnosno ustanova Dom zdravlja Niš, je pokazala vrhunske rezultate. Zašto kažem to? I kada smo imali i 700 i 800 dnevnih pregleda, od toga smo imali i po 200 prvih pregleda. Šta to znači prvi i drugi pregled? Malo da objasnim našim gledalcima. Suština je da mi samo ne uzrokujemo ljude koji su potencijalni COVID pacijenti. Ovo kad sam rekao 50, ja nisam mislio da su to 50 pozitivni na COVID. Evo kažem, juče je bilo 4, što je izuzetno veliki broj. Danima nismo imali ni jedno. A koliko ste imali pregleda juče? Rekli ste 200. Oko 200 pregleda. Samo juče. Da, ali to su pregledi sa kontrolnim. Imajući u vidu da Niš nema sekundarni nivo. Naravno, da. Da ceo komplet, na primjer, dođe pacijent sa 37,8 temperaturu sa određenim bolovima, sa otežanim disanjem, sa malaksalošću. Mi veoma mali broj u posljednje vreme šaljamo prema infektivnoj klinici i pokušavamo da naše sugrađane, naši lekari leče, što do sada pokazuje da to veoma uspešno radimo. Iz tog razloga kažem da je Dom zdravlja položio ispit. Međutim, ja imam jednu, ne strah, mi zdravstveni radnici ne smemo da imamo strah, nego jedno razmišljanje da ovaj drugi talas koji će biti po meni izuzetno težak, jer će biti kombinovan najverovatnije sa gripom, mnogo će diferencijalno dijagnostički trebati da se opredeli šta je šta. Radit će se sigurno više seroloških testova, radit će se sigurno više PCR testova. Sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da su naši sugrađani veoma ozbiljno shvatili da je samo u 2,5 dana primljeno preko 3300 vakcina.
Znate koliko je to bilo u prošlogodišnjem periodu? To je bilo skoro 3300 vakcina sezonskog gripa za dva dana. A koliko ste trebovali? 10.000, ali to nije nikakav problem. Mi smo rekli svaki, ali ovo je veoma bitno da vam kažem da su to hronični bolesnici došli, što nas izuzetno raduje. Da su to ljudi preko 65 godina, ljudi sa dijabetom, sa kardiovaskularnim bolestima, sa nefropatijom, sa svim tim stvarima koje na neki način sekundarno bilo kakva viremija, bilo kakvo povećanje telesne temperature može da izazove posljedice opasne po život. Iz tog razloga zadovoljstvo je veliko, organizovao, jeste da je bio veliki priliv pacijenata, idem s teme na temu, ali to je diametralno. Hoćemo da se vratimo konkretno i na vakcinaciju, ali to ćemo posle. Što se tiče COVID-a, mogu još reći i to da ćemo se truditi da prema situaciji koja nastaje iz dana u dan, kontrolišemo, ako treba otvorit ćemo ponovo duvanište, otvorit ćemo još jednu ako treba ambulantu Čair i sa domom zdravlja. Ja mislim da će te tri ambulante potpuno moći da prime. Oni i u ovom trenutku, duvanište i dom zdravlja su pokazali da mogu da prime oko 1000 naših sugrađana na uzrokovanje. A da ja sad vas pitam, evo, sezonske su infekcije u pitanju, nije sve ono što već pričamo nedeljama, da nije sve korona, radno aktivno stanovništvo, mladi, deca, znamo gde idu deca, nije ni bitno konkretno što se tiče odraslih. Imaju povišenu temperaturu, gde oni idu? Kod svog lekara opšte prakse ili se direktno šalju u COVID ambulantu? Eto, izuzetno dobro pitanje. To smo mi ovih dana razgovarali, u petak smo imali i kolegijum gde smo razgovarali kako ćemo diferencijalno dijagnostički, tako da imamo tri barijere, prijemnu dole barijeru gde medicinska sestra i lekar razgovaraju sa pacijentom i na osnovu toga donose određenu odluku. Na kraj, ako se poveća broj, što će se najvjerojatnije desiti, morat ćemo kao i u prvom naletu da prvi sprat, odnosno prizemlje, da je opšta medicina, proglasimo i možda i COVID ambulantom, tako da ćemo, neće to biti suštinski, postoje diferencijalno dijagnostičke stvari koje mogu kod iskusnih lekara, a mi smo za ovih 6-7 meseci, to je ekipa od 20-ak mladih lekara koja je ušla stvarno ušla u sve tajne COVID-a, bar do sada u sve tajne COVID-a koje su upoznate, jer mi ih i teramo da stalno prate, da čitaju. Oni će moći da se opredele. Međutim, i Milenu sam slušao malo pre, pa kaže koliko je ljudi koji nisu COVID, nisu imali određenu. Ne, mi se baš nasuprot tome trudimo da taj drugi deo, ljudi koji nisu COVID-ni, koji su hronični bolesnici, budu maksimalno sagledani i kod interniste, i kod kožnog lekara, i kod neurologa, i kod psihijatra. To su ostale specijalističke službe, govorili smo o tome. Znači, konkretno, ukoliko neko dođe sa temperaturom i nekim simptomima, vaši lekari na trijaži odlučuju. Imaju tri trijaže i tako odlučuju da će otići u jednom ili drugom. Ako to već poprimi veći mah, mi ćemo se najverovatnije vratiti na onaj prvi teren duvaništa, eventualno, ali nije ni u redu. Naprimjer, sezonski grip krene, imamo 10.000, naprimjer, ljudi sa sezonskim gripom sa nekom temperaturom 37, sve slati tamo. Treba, znači, dosta iskustva, tu će biti i iskusnih lekara. Iako, ja kažem, ovi mladi lekari su se izuzetno dobro pokazali i mislim da će to biti. Opet kažem, mi se trudimo da i ljudi koji su hronični pacijenti naši redovno budu observirani, tako da u proseku, ranije smo imali samo ulazak, dnevni ulazak u domu zdravlja oko 10.000 pacijenata, sada je negde oko 8.000, što znači da skoro 80% vratili smo. Prvih mesec dana je bilo ni 2.000 nije bilo pacijenata, a sada se taj broj povećao. Ljudi su počeli normalno da žive, međutim, nažalost, mere koje su trebali da i trebaju i dalje da preuzimaju, ja vidim da je sve manje.
Koja je to starostna populacija? Rekli ste, povećan broj pregleda. Činjenica je da je to verovatno sad u ovom naletu radno aktivno stanovništvo, ali mnogo se ljudi druže, pogotovo je opasno sve to naglasiti. Evo, oktobar polako izmiče, kreće nam sezona slava, što može biti stvarno pogubno što se tiče druženja. Da je država propisala jasne mere da se sastanci najviše maksimalno, da bilo kakvi sastanci druženja maksimalno bude 30 ljudi u zatvorenom prostoru, što i to može da bude veoma opasno. Može, jer niko neće nositi maske na slavi. Vidite i u najvećoj zemlji na svetu po sili i po snazi da su se 10 čoveka iz kabineta, čak si u ovalnom kabinetu ušunjao virus. Tako da moramo biti obazrivi i ja sam uvek bio za to da socijalna komponenta naših sugrađana bude na normalnom, visokom nivou, da bi se i psihički čovek održao, da bi njegova i radna reprodukcija bila veća. Međutim, iskreno govoreći, kada stavimo jedno i drugo na nekom tasu, ja sam uvek za obazrivost prema svom zdravlju. Dolazeći u vašu emisiju, pa ja nisam vidio da 3 čoveka u gradu nose masku. Ili ako je nose, ovde je stave. Maska nije portikla, ljudi. Zaista maske moraju da se nose pravilno, ali dobro, napolju i nije. A oni nose, kad ih pitate, znate da ona gubi efekt. Ma meni je važno da mogu da uđem u prodavnicu. Čekajte, govorite da niste videli ljudi u prodavnicama sa maskama. Ne u prodavnicama, na ulici. Dobro, na ulici ukoliko drže distancu. A znate šta, ali dešava se, prođite uveče na Keju. Prođite uveče malo taj deo grada, prošetite. Ne uveče, već u 9 sati. Vidjet ćete nešto. Moram da priznam da tad ne izlazim, ali... Dobro, ali prođite, pošaljite vašu ekipu. Mi smo imali nekad i obaveze od strane i gradonačelnice i od svih tih ljudi da obilazimo. I mogu da vam kažem, i bez obzira na jako korektan odnos sa našim mladim sugrađanima koji nas lepo prime, sa kojima lepo razgovaramo, ali to traje 5 minuta. Čak 90% njih nemaju maske. Mi im i podelimo maske. Što jeste poražavajuća statistika. Roditelji, da li oni pitaju roditelje kad izlaze? Ne bih želeo sada da se bavimo vaspitanjem dece, ali iskreno, ta deca se vraćaju u kući. I kog će razboleti? Pone koji imaju najslabiji imunni sistem. To su starije osobe preko 65 godina, a ne mora da znači preko 65 godina. U posljednjim istraživanjima mi imamo da je najveća u populaciji od 29 do 59 godine preko 40% sa COVID pozitivnim nalazima. Nije na odmet opet podsjetiti da je bilo jako mladih ljudi sa teškim kliničkim slikama i bez bilo kakvih predispozicija i registrovanih teških bolesti. Druga stvar, treba mnogo biti obazriv i vraćanje posle tih bolesnika u neke normalne sfere života. Ja se uvek nekako vežem za ono što mi je i najdraže u medicini, a to je sport, jer sam i specijalista sportske medicine, pa mahom sportisti po preleženoj COVID-u odmah kreću sa trenažnim procesom, što je jako pogrešno. Ne urade određene parametre koji su neophodni, i kardiološki, i pulmološki, i sve te stvari koje su neophodne da se što pre vrate. Kažem, nisam imao nikakve simptome, nisam imao temperaturu, nisam imao ovo, malo sam kašljucao. Ja ipak molim da to bude malo ozbiljnije. Što se tiče našeg grada konkretno, do pre možda 4 ili 5 dana, pa mi smo bili najbolji grad. Ja sam u vašoj emisiji kad sam bio pre nekoliko dana, uveče smo gostovali. Dakle, od koleginice Dušice, da ste gostovali. Ja sam rekao da smo mi siguran grad. Verujte, sad već ta konstatacija ne stoji. Mi smo grad na granici, na nekoj granici ozbiljne situacije i ja stvarno molim sugrađane koliko je grad u poslednje vreme, a i uopšte u zadnjih, od kako je počeo COVID, maksimalno okrenut prema zdravstvenim ustanovama, da nam pomognu, da naše sugrađane lečimo, da im kroz razne edukacije, i vi ste tu veoma prisutni, možda i najprisutniji, ja vam se u to ime zahvaljujem, u ime cele zdravstvenog tima grada Niša, i vi non stop apelujete na naše sugrađane. Međutim, imam utisak da će nas i svadbe, i slave, i druženja, i sve te stvari koje se diskretno rade u pojedinim, ja nemam
konkretnih dokaza. Da ih imam, rekao bi. Ali iz priča nekih mojih prijatelja, bio sam na, pa kako si smeo da ideš? Pa kako si smeo? Pa kaže, pa dobro. I odmah počinje menjanje priče koliko je bilo i kako je bilo. I u kriznom štabu što se tiče gradskog, da li možemo da očekujemo neke kaznene poene, jer znamo da mi kao nacija očigledno da ne reagujemo samo na apele, već smo i neke mnogo druge stvari što se tiče i vezivanja pojaseva naučili samo onda kada smo bili to osetili po džepu. Nažalost, za džep se više brinemo nego za sopstveno zdravlje. Krizni štab u Nišu radi i u prethodnom periodu i sada u ovom periodu radi izvanredno. Ja mogu da vam kažem da je gradonačelnica održala nekoliko kriznih štabova. Svako od nas ima svoje zadatke. Svako je dužan da raportira vojnički šta, kako i gde. I što se samo grada, same izvršne te funkcije našeg grada, jasno je da se čine maksimalni napori. Od svih mogućih tehničkih problema koje imaju zdravstvene ustanove, preko materijalnih, preko svih problema, grad Niš fenomenalno observira sve te stvari. S druge strane, Ministarstvo zdravlja je sad u Beogradu uvelo da nenošenje maske će snositi određene i troškove. Mi nismo u tom trenutku mogli zakonski da usaglasimo te mere, jer da bi kaznili nekoga, vi morate da uvedete vanredno stanje. Da. Mi u ovom trenutku stvarno nemamo potrebe za vanrednim stanjem. Da, ohanje da ostane i tako da još jednom apelujemo na građane, da ne uvodimo opet. Mi samo možemo trenutno da apelujemo, možemo da direktorima, kao što sam ja, da nam gradonačelnik i ekipa oko njega non stop sugeriše da maksimalno vršimo edukaciju naših sugrađana. Mi se evo trudimo i preko ovih emisija. Ovo nije plašenje, ali vam kažem da sam se ovako, nije mi baš prijetno, sinoć sam i jedan izveštaj poslao i ministru Lončaru. Tako da, Beograd počinje ponovo da bude glavna, Beograd počinje da bude glavni taj okidač, što se i očekivalo dolaskom studenata. To se zato očekuje i za Niš, i Niš je univerzitetski grad. Ali Niš je, što se tiče osnovnih i srednjih škola, položio ispit. Položili su ispit odavno naši učenici, a evo jedna zanimljiva informacija koju sam jutros pročitala u novinama je da su grčki lekari želeli da daju primer i da su trčali mini maraton sa maskama. Pre toga su merili nivo kiseonika u krvi kako bi zaista pokazali svojim građanima da maske ne štete zdravlju. Jer stvarno smo bili prenatrpani onim pričama o tome da će deca biti uskraćena za kiseonik za to vreme koje provedu u stvori. To naravno nisu tačno. Prvo, to nisu realne. To nisu realni okviri. Pa ako su učenici, ako smo mogli u decu da naučimo da stave maske, možemo stvarno i odrasli. Znate šta, imate maske u apotekama koje su najispravnije za decu i nisu ni skupe. Ja imam unuka, normalno je, baka ga vodi i tata i mama u školi. Deka nema baš toliko vremena, ali masku on ne skida uopšte u školu. To je taj kućni, ja molim sve roditelje, da kući svoju decu nauče da je to neka obaveza. Malo dete koje idole vidi u svojim roditeljima, ako roditelji se tako ponašaju, ako se baki i deke tako ponašaju, i unuci, odnosno sinovi i ćerke, će se ponašati adekvatno. Ja kažem, ja evo, nemamo neke podatke, nemamo, ne da nemamo, nego nemamo sigurno podatke da je jedno dete razboljeno, da se razbolelo od COVID-a. To su sigurno tačni podaci. Mahom nam se dešavaju da su to ljudi iz nekih fabrika. Ne bi sad u ovom trenutku govorio o kojim. I to nisu u nekom velikom broju, ali mi odmah Institutu za javno zdravlje javimo sve te podatke, kao i Ministarstvu zdravlja, kabinetu premijerke, ministru. Tako da, verovali ne, non stop smo na liniji da taj prvi nalet koji primarna zdravstvena zaštita i najviše podnosi. Vi ako gledate u odnosu na ranije, u Nišu imate trenutno, koliko ja imam neke podatke, 13-14 sa COVID koji su u kliničkom centru. Da su dvoje ili troje samo na respiratoru. Što, mislim, ne daj Bože, niko da je na respiratoru. Ali to je jedan zadovoljavajući trend, moramo da kažemo.
E sada ćemo, da li ćemo u drugom tom talasu koji ide, uspeti da razrešimo. Ja lično mislim da ovaj drugi talas mnogo opasniji, jer imam utisak da je i taj gen koji je izazvao sve ove virusne mutacije, da će sigurno dati još neku kombinaciju koja može da bude toliko specifična da možda u prvom trenutku ni zdravstveni radnici neće možda adekvatno reagovati. Ne kažem da mi smo stvarno sve preduzeli da to bude na jednom visokom nivou, ali opet kažem, ja molim naše sugrađane, nije teško staviti masku, nije teško manje izlaziti, što ne kažem da ne treba izlaziti, mladi treba da izlazi. Ali da je taj izlazak do nekih 10 sati na rastojanju, sa maskama, fizičkom, sa nekim bližim drugarima, dvoje, troje mogu da sedne i da uče i da čim osete bilo kakve promene. Čim osete bilo kakve promene, dom zdravlja je otvoren za njih, mogu slobodno da dođu, bit će na svaki način prihvaćeni. Mi moramo da čuvamo i svoje zdravlje, nema više potrebe da pričamo o onima simptomatskim pacijentima, a moramo čuvati i zdravstvene radnike. Znamo sve kako je to izgledalo pre 6, 7 i 8 meseci, baš kao što ste pomenuli, COVID je zvanično u Srbiju stigao početkom marta. Lekari kažu da bi mnogo drugačija slika bila da se to dogodilo samo mjesec dana ranije, kao što se dogodilo u Italiji. Mi smo imali jak sezonski grip prošle godine, znamo da su i škole bile zatvorene, znamo da je i prošle godine bilo veliko interesovanje za vakcinacijom u Nišu, vi ste čak ponovo i trebavali još jednu dodatnu dozu, iako COVID nije bio registrovan. Da se vratimo na sezonsku vakcinu, nadam se da smo bili dovoljno jasni da objasnimo ozbiljnost situacije i važnost da budemo svi odgovorni kako bi sačuvali one koji su ugrožene i zdravstvene radnike. Hronični bolesnici ne mogu da čekaju, nije COVID jedina bolest u Srbiji. Može biti mnogo onih koji mogu da izgube bitku sa drugim bolestima zbog korone. Ja bih samo ovo rekao. Uvek kada dođem u bilo kojoj emisiji i na televiziji, posebno na vašoj, imam taj utisak da nisam dovoljno rekao o COVID-u. I uvek izađem i kažem, ma nešto sam ispustio, nekako uvek znam šta hoću da kažem i toliko ima podataka da ne mogu stvarno da kažem. Ne da ne mogu, nego ne znam šta bi bilo najinteresantnije za naše sugrađane. Ja ih molim da sve što imaju i vama dostave pitanja. Vi znate da smo mi veoma servisni što se tiče medija. Mi ćemo i doći i poslati vam da objasnimo to malo bolje. A što se tiče sezonskog gripa, pa ja sam prošle godine, kao i svake godine, prvi primam vakcinu i ove godine sam prvi primio vakcinu. Ne zato što imam neki prioritet kao direktor, nego baš zato da pokažem svim našim ljudima, da pokažem svim našim sugrađanima da su to veoma dobre vakcine, sigurne vakcine. Da podsjetimo, čiju vakcinu primamo ove godine? Mi primamo trenutno iz inostranstva vakcina. To je za odrasle, za odrasle. A za decu? Za decu će stići sada od 6 do 3 godine posebne vakcine koje treba ovih dana da stignu. I to Torlakova vakcina ove godine za decu? Ne. Biće iz inostranstva opet. Da, ali da vam kažem nešto. Torlak radi vakcine koje su maltene sa komponentama iz inostranstva, samo što je to tehnički završni produkt Torlakove vakcine i ljudi imaju veoma pogrešnu sliku, ovo ćemo imati od Torlaka, pa šta sad, evo reći ću, mi sad primamo Labutove najbolje vakcine u Evropi. Nema niko bolju vakcinu trenutno u Evropi od Srbije. I to je istina. I to su velika sredstva koje je uloženo. Idite u inostranstvo da vidite da se i vakcine plaćaju, da se i kontrole plaćaju, da se u Srbiji se maltene ništa ne plaća. Zdravstveni sistem je socijalizovan do maksimalnih granica i mi se trudimo i tako će biti, ja se nadam, i u narednom periodu. A što se tiče vakcinacije, mi smo iznenađujuće veliki broj, ali smo bili spremni. Mi smo u 40 objekta da rasporedili vakcine, tako da svaki pacijent ne mora da dođe u dom zdravlja, nego u ambulanti da se leči. Samo se javi kod lekara opšte prakse koji ga pregleda obavezno. Imamo tu malo problema, a što da me pregleda? Znate, nije indikovano neko ko ima probleme na plućima, ko ima blago povišenu temperaturu, da primi vakcinu. Tako da je to praksa
nema zakazivanja, ulazi se, tu malo se stvara nezadovoljstvo drugih hroničnih pacijenata, ali moraju da shvate. Mi smo sad u domu zdravlja odvojili i poseban deo za vakcinaciju, nekad gde je bila interna, odmah se uđe desno, potpuno odvojeno od svih pacijenata, da što to brže bude organizovano. U svim ambulantama na teritoriji grada Niša i seoskim ambulantama mi imamo svude vakcinu, tako da sugrađani ne moraju da dolaze u grad. U centralni objekat doma zdravlja. Ne moraju da dolaze. Druga stvar, kućna nega svim nepokretnim pacijentima za koje smatra da treba da uradi, daje vakcinu. Kolektivima pojedinim smo mogli da damo u ovom trenutku. Međutim, morat ćemo malo selektivniji da budemo, jer broj vakcina se munjevitom brzinom smanjuje. Međutim, to ništa ne znači. U razgovoru sa ministrom rečeno je da koliko treba vakcina, Niš kao grad će dobiti. Mi ćemo oko 14-15.000 smo ove godine trebovali, što ne znači da možemo i dalje da trebujemo, samo što ćemo morati stvarno prvo najosjetljivije grupe da vakcinišemo, ljude koji su u kontaktu sa ljudima koji rade, lekare, profesore, nastavnike po školama, vas medijske radnike. Evo, pre dva dana smo ceo kabinet gradonačelnice vakcinisali, što ne sećam se kad smo to uradili, što je jako dobro. Tako da uopšte nema nikakvih problema. Sad ćemo krenuti sa vakcinacijom i Toponice. Izvinite što kažem Toponice, bolnice za psihijatrijsku bolnice. Izvinjavam se. Znaju ništa o čemu je reći. Dobro, ali izvinjavam se, ipak nije ružno je tako reći. Tako da ćemo i taj deo odraditi. Trudimo se stvarno da taj preventivni deo odradimo na jednom vrhunskom nivou zajedno sa Institutom za javno zdravlje, s kojima stvarno imamo veoma korektnu i dobru saradnju, a u suštini mi imamo sa svima u Nišu saradnju dobru, jer moramo da shvatimo da smo mi ta prva barijera sad u ovom trenutku. Mnogi to ljudi ne shvataju. Mnogi ljudi, ovim ne želim da dom zdravlja ili ustanove primarne zdravstvene zaštite stavim u prvom planu. Nikako. Ali želim da kažem da na tom primarnom nivou, gde je prvi kontakt pacijenata, to je nešto najteže i najvažnije. Kada dođe već do tercijarna, pošto nažalost Niš nema sekundarni, a mi preuzimamo obaveze sekundarnog nivoa. Zato mi imamo i ovo što sam malo pre rekao, po 300 dnevno, od toga lečimo 200. Naši lekari su veoma, veoma sposobni i kvalitetni da taj posao mogu da urade. Tako da u narednom periodu bi, ja očekujem da je trend dobar što se tiče vakcinacije, ima vakcine, ne treba svako može da opredeli kada će se vakcinisati. Do kada otprilike mogu da se vakcinišu građani, da budemo samo konkretni? Pa otprilike do 10. Pošto je potrebno do 3 nedelje, neki period, tako kažu, 2 do 3 nedelje, da bi se to stvorila određena sigurnost, da nećemo dobiti grip. Ranije smo mi počinjali sa vakcinacijom od 15. oktobra, odnosno 1. novembra. Ove godine, sa aspekta epidemiologa na nivou kriznog štaba Republike Srbije, došli smo do zaključka da je mnogo bolje da se vakcinacija počne mnogo ranije. Niko nije verovao da ćemo mi 1. oktobra krenuti, a evo krenuli smo baš 1. oktobra. Tako da je već do negde 15. novembra, to bio neki zadnji rok kada bi trebali ljudi da se vakcinišu. Posle toga već ulazimo u jedan rizik da možda ta vakcina ne daje efekt. Recite nam samo kratko, da li imate povećano interesovanje za vakcinacijom na pedijatriji? I ono što treba naglasiti je da pedijatrija obuhvata i srednjoškolce, odnosno do 17. 18. godine. Kakva je tu situacija? Pedijatrija naša je, kada smo izvršili reorganizaciju cele pedijatrije, mnogi su govorili da nećemo uspjeti. Uspjeli smo veoma brzo, mislim, pošto i vi imate malo dete, vidite kako to bolje sinhronizovanije se radi. Potpuno su odvojeni od bolesne. Zatvorili smo sve prilaze, možda je malo bilo nezadovoljstvo u prvih 15 dana, ali smo zaštitili našu dečicu. Vakcinacija dece će teče normalnim putem. Sve one vakcine koje deca trebaju da prime, primaju.
Nažalost, imamo možda 0,01% ljudi koji su protiv takozvani taj vakcinalni lobi. Ali dobro, nekada je bilo i 30%, sad je sveo se na toliko mali broj da Dom zdravlja to redovno radi, redovno šalje. Imam posebno odelenje za vakcinaciju gde rade izuzetni stručnjaci. Očekujemo decu da redovno primaju, dobijaju pozive. Također će i deca sa hroničnim bolestima moći da prime vakcinu protiv sezonskog gripa? Moći će da prime vakcinu u tom trenutku i treba da prime, samo da u tom trenutku budu zdravi, da nemaju nikakve probleme. Smatra se da nema nikakvih problema, samo ko je alergičan, mnogo alergičan, što bi se reklo, na jaja i eventualno na gentamicin, to još nije apsolutno potvrđeno, su rizični za prijem vakcine. Sve ostalo, apsolutno ne postoji nikakva kontraindikacija za primanje vakcine. Direktor, i narednih dana i narednih nedelja svakako ćemo govoriti o ovim temama. Nadam se da ćemo se videti sa boljim podacima uskoro i da će sve ove naše priče uroditi plodom. Lep nas oktobar očekuje. Koliko nas raduje lepo vreme, toliko i što kažete ta cela druženja mogu nas skupo koštati. Samo jedno za kraj razgovora, kratak apel koji biste možda želeli da uputite građanima. Svest broj 1. Briga za starije broj 2, broj 3, disciplina, odstojanje, nošenje maske, socijalna briga mladih za svoje starije roditelje, jer najveći izvor su mladi, nažalost moram da kažem, kliconoše koji su i prenosioci toga svojim roditeljima, i onda je efekat veoma loš. Direktore, hvala što ste bili gost jutarnjeg programa. A mi nastavljamo sa programom nakon gostovanja direktora. Naredni blok posvetit ćemo najmlađim gledaocima. Sledi crtani film i roditeljski kutak.